zahlađenje. Tako je hladno. Znala sam da ti je hladno, Dendi, ali sigurno se smrzavaš kada se i ti treseš. Zašto je ovoliko hladno? Ali odakle dolazi ova hladnoća? I gde su svi? Pokušavate da se ugrejete? Ostanite onda zajedno. Uskoro će more biti toplije. Polina! Ester! Tuberina! Baš sam krenula kod vas. O, zašto je ovoliko hladno? Stalno nam dolaze jako hladni talasi iz kraljestva dna. Ali prvi put je ovako. Nešto nije u redu, znam to. Hladnoća dolazi odavde. Ako bude ovoliko hladno i dalje, niko neće preživjeti hladnoću. Tako mi salaci je. Nije moguće. Ipak jeste. Ne razumem. Sante leda se uvek otope pre nego što stignu do salacije. Ova se nije otopila. Otopit će se uskoro. Mora se otopiti. Pogledajmo je izbliza. Nismo prešli ni pola puta. Jako je velika. Najveća koju sam ikada videla. A koliko si ih videla? Samo ovu jednu. I zaista je ogromna. Pazite! Ti pingvini, mogu nam pomoći oko sante leda. Kako? Kako? To još nisam smislila, ali sigurno mogu. Da bi nam pingvini pomogli, treba nam neko ko govori njihov jezik. Isa je princeza pingvina. Hajdemo onda po nju. Nema potrebe. Zašto nema? Ona upravo ide ka nama. Zar ovo nije bilo zabavno? Bilo je. Isa, treba nam tvoja pomoć. Zbog ove sante leda sve ribe se smrzavaju. I stopit će se pre ili kasnije. Zabavljajmo se dok je ovde. Što bismo drugo mogli? Imaš li ti neku ideju, Polvina? Ne još. Nemam je ni ja. Vidite, što bismo mi mogle? A što je sa pingvinima? Mogu li nam pomoći? Ne znam kako bi mogli. Ko želi da se spušta? Isa je u pravu. Šta bismo mogle? Ništa santi leda, ali mogle bismo pomoći ribama. Pređite što bliže možete izvorima. Ali ne i previše blizu. Vrela voda izvire iz dubine zemlje. Ne želimo da se svi vi previše ugrejete. Ovo će ih grejati određeno vreme. A šta je sa svim ostalim ribama? Moramo im reći za izvor. Moramo pronaći ostale. Hajdemo! Tamo je topla voda. Idi tamo. Lepo je i toplo. Isa i pingvini je trebalo da nam pomognu. Ispali su baš sebični. Svejedno im je što drugima nije toplo kao njima. Ako neće da pomognu, ne možemo ih naterati. Ester! Tuberina! Polvina! Sačekajte me! Ne možemo ići na klizanje, Isa. Zauzete smo! Ali pingvini, neki od njih su se razboleli. Šta im se desilo? Ne znam, nikad ih nisam videla ovako bolesne. Jesu li kod sante leda? Jesu, pratite me.
Zar niste čule Isu? Čule smo je. I ne idemo sa njom. Ali zašto? Nije htjela da nam pomogne oko riba. Pa zašto bismo joj onda mi pomogle? U redu, ako tako želite. Želimo. I nemoj da nam prigovaraš. U redu onda. Pitam se od čega su bolesni pingvini. Isa je rekla da su jako bolesni. Možda oni zaista boluju. Možda im zaista treba naša pomoć. Misliš li isto što i ja? Mislim. Onda hajdemo. Čekaj nas, polovina! Znala sam da ćete se predomisliti. Poznaješ nas bolje od nas samih, polovina. Hajdemo, treba da posjetimo bolesne pingvine. Šta nije u redu sa njima? Mnogo su se udaljili od kuće. U salaci je pretoplo za njih. Sve je obrnuto od onog kako treba da bude. Zbog ove sante lede je hladno našim ribama. Ali je i jako toplo tvojim pingvinima. Znam šta da uradimo. Reci pingvinima da me prate. Gde ona ide? Ko zna? Imajmo poverenja u nju. Hajdemo sa njima. Uskoro ćemo stići. Ja znam gde idemo. Znam i ja. Ja ne znam. Saznaćeš i ti uskoro. Osjećate ovo? Ja osjećam. Ovdje je jako hladno. Prelepo je. Ova hladnoća dolazi iz kraljevstva dna, sa dna mora. Hvala ti, Ester. Pingvinima je već mnogo bolje. Ostalim ribama neće biti bolje dok ne nestane ona santa leda. Mora postojati neki drugi način da ona nestane osim topljenja. Ne znam koji to... Ali samo na jedan način možemo saznati. Idemo kod sante leda. Idemo kod sante leda. Pogledajte ovo. Na santi leda ima vode. To znači da se ona topi. Ali jako sporo. A da dovedemo kitove, oni bi je mogli odgurati. To je predugačak put za kitove. Donesimo ogledala i osvetlimo santu leda još više. Tako će se brže istopiti. Za to nam treba milion ogledala. Možemo li je izlomiti na komade? Manje komadi bi se brže istopili. To bi moglo uspeti. Kad bismo znali kako da je izlomimo. Šta se dešava? Santa leda se lomi sama od sebe. To ne znači da joj ne moramo pomoći u tome. Kako? Skakanjem. Skakanjem? Verujte mi. Ali nam treba pomoć od svih. U redu, pingvini. Sada radite isto što i mi. Možemo početi? Počet ćemo sa skokom. I skok. I skoči! I skoči! Samo tako! Sada gore! I opet skočite! Uspelo je! Santa leda se lomi! Treba još malo da skačemo. Zaboravili smo nešto, polovina. Kako ćemo sići odavde? Svi u vodu, društvo! Sada! Polovina! Tuberina! Ovde smo! Nismo povređene! Isa! Gde je Isa? Evo me! Ali, gde su pingvini?
su dobro. Ali Santa Leda nije. Ko je Santa Leda? Čini mi se da se ovi mališani osjećaju mnogo bolje. Bolje im je. Spremni ste da krenete kući? Žao mi je što vam ranije nismo pomogli oko ostalih. Ne brini, sada kad smo razbili Santu Leda, bit će dobro. A to ne bismo uspjele bez tebe i pingvina. Znači jesi nam pomogla. Hvala vam na svemu, vi ste dobri prijatelji. Hajdemo kući, društvo! Zdravo! Dođite nam ponovo! Ali nemojte doneti Santu Leda. Smo kod Sante Leda. Vidjeli ste da je ostalo jedno veliko parče leda? Zapravo, sada kad si ga pomenula, bilo bi baš teta da ga ne iskoristimo. Onda iskoristimo ga, može? Može! Koliko će ju trebati da se otopi, šta mislite? Možemo se spustiti još 6 puta, ali brzo! Šta onda čekamo?